You're welcome. Dobro jutro. I'm back to black. Vratila sam se iz Španije. Snimala sam jedan vlog koji mi je nekako bio dosadan i onda sam rešila neću da ga izbacim. Tako da sam rešila da se snimim opet i pošto svaki put kad pričam nešto onda nekako moram svoje misli da organizujem i na kraju ispadne da samo brbljam nešto, ne znam što sam rekla. Tako da rekao, ajde malo neki kontekst da ubacim u sve ovo. Da, vratila sam se, ovdje je sad trenutno oblačno, bilo je malo lepše vreme, međutim u Španiji je naravno bilo mnogo lepše vreme. I ništa, svaki dan sam imala nešto da radim, družila sam se naravno s prijateljima koji su mi jako nedostali dok sam bila tamo, moram da priznam, i ništa, onako uživala sam, radila sam naravno, počela sam se bavim opet sportom, tako da onako vraćam se na svoje staro. Čekaj da vidim da mogu te postavim, nekako, ups, ne, ovako. No. Dobar vloger. Ne znam. Tu sam. Hello! Htjela sam da napravim jedan video koji će biti vezano za kako naći stan u Nemačkoj, ali ne stan, nego više ne kao shared flat, gde imaš docimere i gde zajedno plaćate kiriju i više neka zajednica ili druženje u pitanju, nego što ste onako odvojeni. Ne znam, koncept je meni jako stran, barem bio, zato što u Srbiji nemamo tako nešto. Mislim da je to zato što ovdje imaju jako puno onih velikih stanova i prosto, znaš, porečni stanovi sa, ne znam, 3-4 sobe i onda na kraju nekako najviše se isplati. Čekaj. I nekako se najviše isplati da podeliš sa drugim ljudima, naravno to je jedna jeftinija opcija. Neću da kažem, ima stanova koji su mnogo skuplji, ali u tom slučaju bi onda ja sam uzela neku gasonjeru ili ne znam, jednosoban stan ili tako nešto. Studio flat, I guess that's how you say it. Da se ne prebacim na engleski, čekaj, teško mi je. To je to. Zašto sad to tome pričam? Zato što smo trenutno opet tražili novu docimerku. Ova jedna je rešila da ne nastavi ugovor sa pozorištem, i pošto je radila kao operska pevačica, i rešila da se vrati, tamo je u Leipzig, tamo su joj voljeni, tamo je porodica, sve je tamo, i onda nekako srce tamo vuče, šta ja znam. Što je skroz okej, mislim, jeste malo je bilo kod nas ni mesec dana, ali šta da radiš kad se tako nešto desi, ne može ljutiti se na nekoga. Tako da smo trenutno bili u procesu traženja ljudi i barem iz mog iskustva, koliko sam, jer ja sam išla na par intervjua i iz iskustva to sa druge strane, jer ja sam taj koji ne intervjuiše, mogu da nekako malo lakše objasnim, dam neke savete kako možete da upadete u tako neke stanove, ako je to nešto što vas interesuje, naravno, ali mislim da interesuje mnogi ljude, pošto zašto ne platiti manje, a imati ogromnu sobu sa balkonom i u prelepom delu grada, ne znam svašta, stvarno ne. Osim ako želite baš onako da budete, ne znam, svoj čovek, izolovani i da imate svoje vreme, onda to naravno treba da znate šta želite. I tako da će to biti jedan od novijih videa. Još uvijek ga nisam snimila, vjerojatno ću sutra tek to da uradim, ali eto, to je neki plan. Već pričam 100 godina majku mu njegovu. Dobro je što se bavim jezicima, vrlo dobro, jer onda imam neki izgovor zašto toliko puno pričam. A dobro. To je to. A će ovo biti prevođenje na engleski. Ne znam kako izgleda moje lice, sad sam se upravo istuširala. Inače, ne znam sam rekla u prošlom vlogu ili ranije, nekad imam neko kožno oboljenje, zove se rozace. Tako da, ako iko ima neke savete, slobodno možete da mi javite. Otprilike se ispoljava kao crvenilo na licu, neke bubuljice, ali više ono kao, ne može ništa raditi s tim bubuljicama, nego prosto su samo kao ispupučenje. I lice ti je rapavo i tako, u suštini može uvijek da bude gore, može da se, ne znam, pojave neke, da se izdeformiše nos, da prestaneš da vidiš dobro, da ti to utiče na vid, tako da se trudim onako da jedem koliko mogu zdravo, pošto definitivno ishrana utiče na sve to, ali koristim neke preparate, ne toliko puno, pošto se trudim da onako, da ih
prosto da ne zavisim od njih, ajde da kažem tako. Jedna stvar koju sam počela da radim, koja vjerojatno mi ništa neće pomoći sa tim stanjem, nego će mi pomoći sa uopšteno samo kožom, je da koristim aloe veru. Ali aloe veru, izvinjam ako me ne vidite, ali aloe vera kao biljka i samo isečem, prepolovim i onda taj sok iskoristim za lice i definitivno pomaže, ali u smislu da pomaže da mi smanji toliko crvenilo, nego mi više pomaže da mi je onako glatka koža. Tako da, jedan savjet, umjesto krema, aloe vera, pošto sve kreme su sa aloe verom, zato što ima smisla. Ako neko ima neki drugi savjet, slobodno napišite u komentarima. So I'm at work, it's like 10 something, and usually at this point I'm hungry, so what I do is I take some bread and I buy some spread if I don't have anything at home, if I don't have an avocado, and you can just buy any, I guess it's over here, you can just buy any vegan spread, so, you know. And then I chop some veggies on the side, and this time I have a cucumber, but this is the important stuff. So I usually go for, I mean, whatever I can find, but like, I like tomato-based spreads, and I like curry-based spreads, but yeah, it's up to your taste. Yeah, okay, good. Stigla sam kući. Smanjim muziku. Slušam neku, pa nije grupa, nego možda neki DJ je, valjda šta god da je. Zove se Sick Kick. Fenomenalno. Ima jako dobre pesme. Pesma koju sam prvu čula je bila No Games. Ili No Game, nisam sigurna. Ali jako dobra pesma. I sve nešto neki kao, ne znam kako da objasnim, koji je to fazon? Elektro, šta god. Prestala sam s tim tamo na poslu, pošto, sunce, ne mogu da verujem. Sada ne padala kiša. Pošto sam, da, prestala sam da snimam, pošto je bilo dok prilike dosadno, nisam ništa posebno radila. Imali smo sastanak, posle toga sam išla da se prijavim za kurs nemačkog. Brate. A išla se prijavim za kurs nemačkog, morala sam da pitam koji sam nivo i tako, ja tamo odem i ona kao, da, izvoli, rekao ja, želim da vidim koji sam nivo, odnosno koji mogu sad da se upišem, i ona kao, pa kao ti nisi Nemica? Ja kao, ne, što? Pa super pričaš, ja rekao, aha, hvala, sad ne znam da se zezala i mi je bilo kao, stvarno ozbiljno, ali rekao, pa ne, studiram lingvistiku, pa me zanima jako izgovor, hvala, ali znaš, gramatika mi apsolutno nije tu, mislim, u smislu da nisam još savladala. Čuje mi se stomak, pošto sam jako gladna i sad ću da uzmem, kupila sam dimljeni tofu, uzet ću, ništa, samo ću napraviti onako sandvič sa tofom i povrće sa strane i probala sam pre nedelju dana dimljeni tofu. Kako je bio dobar, znači, pogotovo što ne moram ništa da kuvam i da pravim. Tako da ću to sada mrnđem. Ja sam zaspala. Nisam se probudila, probudila sam se posle tek 2 sata, sam htjela pola sata da malo odspavam, ali... Tako da ja sad bukvalno žurim, idem na salsu, pa ću vidjeti da ubacim klip, možda neki salsa, odnosno onako malo muziku, ali ne, opet, časovi su, ne volim da kažem, možemo koja sam malo snimim sve vas, pa ću stavim na YouTube, tako da zbog toga izbegavam to leto. Tako da ću se otprilike ovim putem vama odjaviti, ukoliko bude bilo nešto vidite za sekund, ako ne, vidimo se u sljedećem vlogu. Ćao!